Danas ćemo, između ostalog, potpisati sporazum o sufinansiranju jednog od četiri programa koji realizujemo u okviru lokalnog akcijnog plana zapošljavanja za 2018. godinu. To je program samozapošljavanja. Nama ispred lokalne samouprave je drago što je naš zahtjev koji smo verovatno među prvima predali u Srbiji naišao na pozitivan odgovor od strane nacionalne službe i u tu svrhu oni su izašli nam u susret i za ovu meru opredelili 45% sredstava. Mi ćemo, pored te tehničke podrške koju imamo sa nacionalnom službom, sada proširiti ovaj vid saradnje i praktično nakon 2011. kada smo poslednji put imali sufinansiranje, imat ćemo ponovo ovakvu sličnu priču. To je to što se tiče samozapošljavanja. Hteo bih da skrenem pažnju da ćemo konkurs objaviti već u subotu, znači bit će otvoren 26. maja i trajaće naredni 30 dana. Pored samozapošljavanja, dodelit ćemo ugovore za poslodavcima za angažovanje teže zapošljivih lica. Hteo bih da skrenem pažnju da na osnovu analiza koje smo pratili iz prethodnih godina, teže zapošljivi koji su angažovani kod privatnih poslodavaca su uspeli da 50% njih praktično i dan danas ostanu kod tih poslodavaca na osnovu mere iz 2015. i 2016. godine, što je sasvim solidan podatak, tako da i ova mera pokazuje da nije ograničeno vremenskog trajanja, već da doprinosi zapošljavanje na jedan duži vremenski period. Ja bih to svim poslodavcima koji su dobili ovu subvenciju i te zapošljenim licima koji će biti angažovani po ovoj meri da im čestitam i poželim sreće u radu. I na kraju ćemo dodeliti ugovore za javne radove. Javne radove se sprovode za nekoliko, da ne kažem nekoliko, nego već desete godina u našoj lokalnoj samoupravi, prethodne četiri godine kroz tehničku podršku sa nacionalnom službom za zapošljavanje. Čestitam svim poslodavcima čiji su projekti odobrani.